Odmah se pojavimo na koncert. Dođemo pravo na koncert. Rezervišemo zasebne sobe. Zato što da možda se raspalaš. Razumiješ? Ja ću ti platim sobu. Ti ne snimaj. A ti snimaj, ja bi se slikaš. Ali. Ovdje nema volje, volja je važna. Ovdje ima volje, samo da se malo doradi ta volja. Samo da se dovolji, jel? Da ne kažemo zadovolji. Ne, znaš čemu razmišljamo dve stvari. Da te neko zameni u petak, ja se slažem s tim. Ne može niko me zameniti, nažalost, ne može niko. A što otkaže predstav? Ne mogu otvorim festival, jel? Pa neka ga otvore neki drugi. Neka otvori Vučić, jel? Ne, otvorimo festival, ne mogu to. Znači ja u 9 nam počinje predstavu, u 10 završavam, 11 dok se presvučemo, sve sredimo. Gde je to? Loznica. Ma, to je blizu. To je 1, pola, 2 sam kući. U 2 si lego, u 7 si ustao, u 8 smo krenuli. U 6 smo tamo. U 6 smo tamo dok mi dođemo sebi, dok uzmemo sobu i odemo pravo na koncert. On pojma nema. Nemanje. Plaki bre. Nemanja snima sad, ali neće moći ni za što da iskoristi toga, to će biti zajebano. Hoće, stavit ćemo kad... Ajmo, brate, i vratimo se, kad hoćeš se vratiti. Ponedjeljak se vrati. A koliko ti ostaješ tamo? U nedjelju ujutro krećem nastav. Možeš ti da ostaneš malo tamo? Možda ostaneš još koji dan? Ne bro, vraćate se, familija mi se vraća sutra i ja, prek sutra i ja imam, hoću njih da vidim. Što ostaneš dan? Ne. A da krenete uveče, da nejedete po vrućini? Ceo autobus, ceo Big Band, zbog vas dvojice da se pomera za ceo dan. Zbog nas dvojice, zbog tebe? Ma, pali bre, ja hoću da krenem što ranije, ja bih krenuo posle koncerta. Njima će biti vruće tokom dana. Doviđenja. Ljudi, ne znam kako da vam opišem ovu vožnju sada. Sve je isto, samo godinu dana kasnije. Sad ćete vidjeti o čemu se radi. Naravno da ste iz opisa vidjeli da idemo za Crnu Goru. Ali ono što ne znate je to da idemo opet da iznenadimo Plakija. Sad ću sve da vam objasnim o čemu se radi. Dečko, Dole sam kod motora. imaš nešto vredno, možda uđeš do pozorišta ili da još dvojica mi fali? Ne, sačekat ću dole, ispušem cigaru, iskuliram, vrući mi je, da ne dižem sad i... Evo silazi mi onda do tebe. Lagano, nema žuriš, ajde. Evo čekam Voju da izađe, da završiš neki posao koji ima ovdje u pozorištu i krećemo polako. Sad je 4 sata popodne, prvo idemo za Loznicu i sad ću idemo za Loznicu da vam objasnim tačno o čemu se radi. Kako smo došli na ovu fantastičnu ideju. Imam jedan prazan kofer. Molim? Imam jedan prazan kofer. Pa nije prazan jebot. Kako prazan mislim? Moj? Tvoj za mene. Pa nije skroz prazan, podelit ćemo se. Gledaj kofer. Ovo treba stane u kofer i još patike i još neke stvari. Vrhunac svega, pošto ćete posle čuti da prvo idemo u Loznicu jer Voja ima večeras predstavu. Prišla bi njegova koleginica i pitala da mogu da lupam bubnjeve na predstavi jer ne može sama. Naravno da mogu. Ne znam da ću to moći i kako ću moći to snimiti. Vidjet ćemo. Oblačimo se i krećemo. Ne mogu
da se provlači mnogo. Samo da izađemo. Temperatura je pakao. Ima blizu 40 stepeni. Prokuva smo. Ja već na 100 stepeni. A? Ja već na 100. Dakle, dragi prijatelji, ja mislim da ste kompletno ukapirali o čemu se radi iz ovog dogovora na početku. Tačno posle skoro godinu dana radimo Voja i ja istu stvar i idemo da iznenadimo Platišu ponovo u Crnoj Gori. Vozi lagano, stalno stavim tampone u uši. Stvarno? Vozi da se ne kuvaš. Samo da pojasnim da je Nemanja u tom momentu, odnosno tog vikenda, imao koncert sa Big Bandom u Herceg Novom i Platiša će sa suprugom da mu bude gost. Tako je Nemanja došao na ideju da nam predloži da dođemo i ove godine tamo i da sva četvorica budemo zajedno. Međutim, kao što ste čuli, prvo idemo u Loznicu, jer je Voja sa svojim pozorištem imao predstavu u Loznici, odnosno otvarali su dečiji festival Lila Lo. Tamo smo odlučili da ostanemo da spavamo i sutra nastavimo put dalje ka Crnoj Gori. Ja mislim ti znaš put, jebi ga. Nema Platiše pa mora malo da lutamo. Ajde. Kao što ste čuli, i ja sam bio zamoljen da učestvujem u toj predstavi. Koleginica se nije baš osjećala najbolje, pa me je zamolila da joj pomognem s bubnjevima. Ja nikad predstavu video nisam. Zato je moje uzbuđenje bilo duplo veće. A što se tiče ove vožnje do Loznice i ovog vremena, sprema se pakao. Ovo je prvi znak Loznice. Sve vreme vozimo po obodu nevremena. Da, pa ne, obilazimo ga namjerno, zato nisam ne išao dole. Jebi ga sad. Ali ćemo sad da uđemo u njega. A? Ali ćemo sad da uđemo u njega. Proći ću dok mi dođemo. Kao gužva velika ovdje, pa znaš ko. Ja ne verujem. Ja vreme. Još ni jednom ove godine nisam išao na vožnju bez kiše. Pogledaj ovo. Ja što sam i pretpostavio pakao vreme. Spajaju se nebo i zemlje. Sad evo upravo stvari. Znači, nebo i zemlja se sastavlja, majke me ostali su faktorima, što od vetra, Biće ludilo. Jeste sve uzeli? Ja mislim da jesmo. ja bih posljedno da jesu. Pa moramo da nastavimo dalje zbog predstave. Nije se skroz smirilo, jeste oluja što je dobro. Nema se više šta čekati. Ne, ajmo. Hvala puno na svemu. Prošao je ogroman pljusak i oluja. Oblačimo kišna odela i nastavljamo dalje da ne bi zakasnili na predstavu. A ovdje je policija zaustavljala bukvalno svaki auto i radila alkotestiranje. I konačno stižemo u Loznicu. Jel imaš dete? Na putu, a jel imaš neko? Nema? Ne.
To je prvo. Dođite ovde, večeras igramo predstavu Max Natale, lutka od 5 metara, spektakl. Nek dođe i muž pa se upoznamo. Super. A kad počinjemo? U pola 9 bi trebalo počne, Ko navodno. dođe do taj, pošto nije tu. Dobro, ajde. Ajde slikamo. Baš mi drago, ajde. A ja sam ovako kopala. Super, baš mi je drago. Također. Ako dođete, slobodno se javite. Uživaj. Ajde i ti, čao, hvala. Pozdravi supruga! Koliko je ovo divno, evo. Moj muž vas prati na Insta. Koliko je divno. Pričam. A? Kaži, Pričaš? kaži. S kim? Sa Zakim. Ajde, završi to što imaš, ajde. Ajde, da ću pomeri motor. Ajde, pomere motor. Stigli smo u Loznicu, stigli smo tu gdje treba da... Gdje će se večeras održati, gdje ćemo imati predstavu večeras. I ja mislim. Ne vidim šta je, ali slatko svakako. Naravno kloven. Pogledaj Gradić. Dobio sam kostim za predstavu u kojoj treba da učestvujem. Kao i svi koji učestvuju. Nisam mogao sam i da sviram i da vam snimam kako je to izgledalo. Probat ću preko interneta da nađem negdje snimak ove predstave ili deo samo, pa ćete vidjeti kako to je izgledalo. Potpuno slučajno ispalo što sam uletao da pomognem glumici za bubljevima, ali stvarno prelepo iskustvo. Evo čekam ostatak ekipe da mi se pridruže na piću. Dakle, razvalili smo se od klope. Dakle, razvalili smo se od klope i od soka. i od soka. Pun nam je stomak soka. Idemo u apartman da se odmorimo. I da nastavimo sa sokom. Treba da nađemo drugstore. Sad ćemo, ajde. Ajde. Ćao ljudi!